Izvolite, druže Gvozdene. Sedi, Lukić, sedi. Neka, mogu. Ama, ja sedi, Jovan. Ne femkaj se tu. Nemoj, bre, na krajičak ste lice kao sirotinja. Tako lepo sedi. Lukiću, ti znaš da smo onaj pajzl, onaj budžak, ono ruglo, železničku kasinu iz osnova renovirali. Znam, vaša zasluga, druže Gvozdene. Pa dobro, sad, to se zna. Uradili smo tapete, filarete, tapisone i tisone. I sad treba tu jedna odgovarajuća firma, razumeš? Jeste, treba, druže Gvozdene, treba. E, pa ti si onako, mislim, čovjek od pera, pišeš tamo nekakav pisma, uredništvo. Pa mislim, možda će ti ovdje nešto da padne na pamet ovako. Ovako, za naziv, je? Pa za naziv, da bome, nešto prikladno da odgovara novom izgledu, razumeš? Klijentela, nova atmosfera, tamo da stvorimo sa novom firmom. Da, jelite, šta mislite da se zove Nejaki Radojica, a? Znate, tamo su se ranije okupljali snagatori i sileđije, a sad onako fini, nežan svet. A opet onako da bude u narodnom duhu. Da. Kažeš Nejaki Radojica. Jest. Pa vidiš, nije to loš. Nije da bome. Može. Može, da bome da može. Ne može. Ne može. A što ne može? Ne može, Lukiću, jer nam se novi predsjednik opštine sa dvogodišnjim mandatom zove, a to vrlo dobro znaš, Radojica Bačević. Pa će misliti da njega zezamo, Nejaki Radojica. Tačno, imate potpuno pravo, druže Gvozdene. A šta mislite, kako bi bilo... Reci, samo slovo ti kaže, ajde. Kako bi bilo da se zove kod Žakline? Velegradski zvuči, uopšte mislim onako, kažite, kod Žakline. Taš, nije loše kod Žakline. Da se nađemo kod Žakline. Pa da vidiš, može. E pa može da bo. E pa ne može. E pa ja sam mislio ne može. Nisi mislio, Lukiću. Da si mislio, setio bi se da Vule, sanitarni inspektor, petlja sa Žaklinom Kurčubić. I sad bi ispalo da Vule tu daramo pampur. Gde je Vule celo prepodne, noga kod Žakline. Danju kod jedne, noći kod druge. Ne smej se. Ne smej se, Lukiću. Jer ako nas Vule uzme da zub, nijedan mu naš lokal neće valjati, ima kazne samo da lete. Bez obzira što svuda ima besplatno i pići i kost. Jete, a esplanada? Šta bro esplanada? Pa tako da se zove esplanada. A šta ti je to esplanada? Pa ne znam tačno, ali neka finoća jeste, a i ovako lepo zvuči. Lepo zvuči, ali dok ne proveri šta znači, ne predlaži. I Cale tu pošteru lepo zvučalo Ofidija, pa svoju Vukosavu počeo tako da zove. Kao nije Ofelija, ali slično Ofidija. Zvoje tako jedno mesec dana i kad jednog ponedeljka reče sunce moje, Ofidije moja, ona peglu pa tu puglavu. Kako peglu? Električtu. Pogledala Vukosavu u zoologiju i naša da Ofidija znači zmija belouška, oparac. I jao. I on vikao i jao, ali šest mu kopče stavili na čelenku. Nego šta misliš, mislim, ovako, sasvim na pamet predlažem, šta misliš da se kasina zove kod Gvozdena? Odlično. Jer vi ste, druže Gvozdene, dali ideju da se to preuredi. Izborili ste se za sredstva. I treba, tako i treba. Kod Gvozdena. Marš. Molim? Marš, kažem. Kod Gvozdena, jel? Jes. Ukokali se kod Gvozdena. Izrigali se kod Gvozdena. Ufrkesili se kod Gvozdena. Pa zar ja ovakav čovek ne zaslužujem da se po meni zove neka ulica, već tamo neki pajzl? Ali... Marš! Ofidio, jedna zmijo, belouško! Marš napolje!